Molim, lepo slušajte, jednog i nas male, ako valja pljeskajte, ne štedite hvale. Ako neko samuca, mame nek ne blede, neka svojoj dječici kroz prste poglede. Tako duva poludeo,
Czujesz?
Nešto. Pa svi imate želje. Koju želju imate? A ti, Petra? Barbie. A ti, Helena? Koju želju imaš ti? Ti imaš Transformers, a? Ali vadi ruku iz usta, pa nisi mala. Hoćeš to svuda ti da? Aj, pa onda nemoj da držiš ruku usta. Čekaj da vidimo ovo. Kako se zoveš ti? Kalina, kako imaš lepo ime. Koju želju imaš? Ajde da čujem tvoje želje. Barbie! Pa znači, ove djevojčice sve žele Barbijske. Ajde da vidim nekog dečaka ovdje. Ajde da vidimo nekog dečaka. Ajde, dođi mamo. Koja je tvoja želja? Dođi ti. Kaži, koja je tvoja želja? Koju želju imaš? Ne čujem te. Ne čujem te. Ajde da čujem ovog Pavleta ovdje. Ja mislim da si ti zoveš Pavle. Jel tako? Ajde, koju želju imaš? Čuje dobro na uvom ukaži. Koju želju imaš? Šta da ti donese da nam raste? Šta želiš da ti donese da nam raste? Pa znam da svi imate puno želja. Znam da svi imate puno želja. Ali... Idi da vidiš kakvu bradu ima. Dođi pred da bradu. Ti ćeš Supermana, bravo. Evo, on hoće Supermana. Batmana, bravo. Bravo. Znam da svi imate puno želja. Ali ja najviše želim da svi budete zdravi, srećni i veseli. Hoćemo li malo da igramo? Ajde idemo malo da igramo. Jel znate da igrate? Ajde da igramo. Bravo. Idemo ruke gore, svi! Bravo!
Šta bi ti volao da ti Deda Mraz donese? Bagir. A kakav bagir? Žuti. Koji ima kasiku. Jer će Deda Mraz da ti donese taj bagir, si bio dobar? I hotu i pavakova. I šta još? Tu je avion. I još nešto? Tu još i gasku koja sveti, koja veti. Da mi donesi Deda Mraz slatkiše. I samo kad dođe, ja ću da mu kažem da mi donese slatkiše. A je li vidio neko od vas Deda Mraza? Ja da. Ja. Samo kući. A ja na nebu što leti. Bio sam dobar i hoću da mi Deda Mraz donese jednu igračku avion koja leti na daljinski. Bila sam dobra i želim da mi Deda Mraz donese barbiku sa kućicu. I da mi donese njene stvari i cipela. Ima belu bradu i crveno odelo. Jesi ti nekad video Deda Mraza? Jesam. Gde? U vrtiću. I reci mi, jesi na reklamama na TV-u, ko vuče sanke Deda Mraza? Irvasi, samo što oni ne postoje koji lete. I gde živi Deda Mraz? Na Severnom Pagu. Lizaricu. I još nešto sem lizarice, šta si još tražio od Deda Mraza? Samo to. Sa dalekog severa stiže Deda Mraz, a sa njim poznati Rudo i Vas. Dva se deca raduju u susret Božiću, da poklone dobiju za novu godinu. Hajmo svi! Deda Mraz je došao, i na tebe doneo. Deda Mraz je došao, i na tebi doneo. Sa dalekog severa stiže Deda Mraz, a sa njim i poznati Rudo i Vas. Dva se deca raduju u susret Božiću, da poklone dobiju za novu godinu. Hajmo